Dok 12-godišnji Mihajlo Gajić stasava u majstora harmonike, mi ćemo sa njegovim ocem Milošem porazgovarati o raznorodnoj voćarskoj proizvodnji porodice Gajić, koja voli da se pohvali da se ta proizvodnja zasniva više na kvalitetu nego na kvantitetu. I sve to u Malom Požarevcu, u opštini Sopot, u podkosmajskom delu Atara grada Beograda. Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u novu epizodu emisije Biram selo. Podkosmajsko područje tradicionalno je voćarski kraj iz koga sveži plodovi stižu na prestoničke pijace. Ovu prednost prepoznali su braća Gajić, premda je Miloš zaposlen u gradskom saobraćajnom preduzeću Beograd, a Milan u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije. To ih nije odvelo put Beograda ili dalje, već su zasukali rukave, zasnovali porodice, obnovili stare voćne zasade i ostali verni Malom Požarevcu. Ne izostaje podrška, nju pružaju njihovi roditelji Radovan i Dragana, supruge Milijana i Gabriela, dok uz njih odrasta petoro pripadnika treće generacije, Miloševi Mihajlo i Lazar i Milanovi Mateja, Anastasija i najmlađi Andrija. Miloše, ima li možda, da kažem, atraktivnijeg, lepšeg prizora od voćnjaka u punom beharu? Pa, mislim da nema. Ali opet, ko bi rekao da ćemo polovinom aprila da razgovaramo u zimskoj garderobi? Tome se nisam nadao stvarno. Na što nam ovo ukazuje? Pa, na neke klimatske promjene koje moramo da prihvatimo, znači da se na to nekako prilagodimo. A kako ovo deluje na voće u ovoj fazi? Pa, u ovoj fazi negativno, znači plašim se ishoda koji će biti posle. Jer sada je voće u punom cvetu, kao što vidite, pčele nema ni jedne. Znači, kako će se oprašiti, šta će biti, to ne znamo, znači, veoma nezgodna stvar. Da. Da popričamo malo o ukupnoj voćarskoj proizvodnji. Na kojim površinama, koje su kulture zastupljene? Pa, imamo trenutno, znači, većinom su sve to mladi zasadi, starosti, znači, oko 6-7 godina i mlađi. Imamo hektar šljive, imamo hektar kruške, hektar kajsije, imamo višnju na nekih 30 ari, imamo nešto malo vinograda, to je onako za svoje potrebe, eto, za kuću. Ovo ostalo je sve, da kažem, za hladnjače, za izvoz. Znači, proširujemo ove godine još. U planu nam je, znači, još jedan hektar višnje, skoro, ajde da kažemo, hektar nešto malo preko breskve i pa ćemo vidjeti kako će situacija da se odvija za dalje. Za koje ste se sorte opredelili? Pa, recimo, što se tiče, eto, šljive, najviše imam Stelleja, koja mi se nekako po meni čini kao najisplatljivija šljiva, se zove, kod nas. Imam President. Ona je, da kažem, neka kasna sorta, Grosse Felicije, znači što se tiče šljive. Kruška, imamo Carmena dosta, imamo Junsku lepoticu. Kajsija je, imamo Dačiju i Ružu. Višnja je Šumadinka, znači to je to u principu, znači što se toga tiče. Breskve, eto, nešto smo u planu sada, znači da kalemimo većinom nektarinu, znači, da kažemo, od njih. U pitanju su mlađi zasadi, neki već koji dospevaju na pun rod, je li tako? Oni su, da, oni su već u punom rodu, kruška je u punom rodu, šljiva, recimo, već je, se zove, da kažem, u punom rodu, višnja pristiže na pun rod, jer kako se zove, to su sve već vinom bili zasadi, pa smo obnovili, znači sad se zove i s drugim sortama i tako da, eto,
Dobro, ovi uslovi sadašnji ne ukazuju na neki budući, da kažemo, vrhunski rod. Ali kakva su do sada iskustva? Pa, do sada smo imali korektne iskustva, znači rod je bio zadovoljavajući. Recimo, prošla godina ja sam prezadovoljan, što se tiče recimo šljive i višnje. Dok je kruška i prošle godine omanula za jedno 50%. Ove godine će biti rod ispod 50% u kruška. Znači, kajsija možda na 15% ove roda, tako da Mrazovi su učinili svoje, znači tu nema šta. To treba gledati malo sad i opet ponavljam što sam rekao, znači te klimatske promjene, eto. I što se tiče sorti, razmišljamo i što se tiče oprašivanja, znači pčela je sve manje, kao što ste mogli da vidite, nema nijedne pčele, znači razmišljamo da nabavimo solitarne pčele, pa da probamo da vidimo kako će onda ići, šta će biti. Ko je sve angažovan u ovome poslu? Pa ovo je porodičan posao, znači ja i brat sa porodicom, otac naravno i majka koji pomažu, znači u principu sve radimo sami, do berbe. Za berbu nam ne treba pomoć. Rezidba je isto jedan od, da kažemo, lučnih poslova koji zahtevaju. Rezidbu radimo sami. Rezidbu radimo sami. Produži se taj period, ali se zove, za sad odradimo sami. Kasnije verovatno ćemo morati da i dodatno platimo. Vidimo da je u pitanju suvo voćarenje. Da. Jeste li razmišljali možda o zaštitnim mrežama, o navodnjavanju? Pa jesam, ali da kažem, mi planiramo nešto. Sada podneli smo zahteve za subvencije grada. Sada trenutno za voćarsku frezu i novi atomizer. U planu nam je i tako nešto, ali eto, gledamo da prvo mehanizaciju obnovimo, pošto trenutno imamo dosta, da kažemo, starije i vozni park i priključke koje smo neke sami pravili, tako da ipak bismo nešto malo što se da olakšamo naš fizički posao, pa planiramo kasnije i to. Kada je u pitanju prerada, eto, u nekom prethodnom razgovoru ne ostane ni za kazan rakije, je li tako? Pa, prošla godina je bila takva da je se recimo svo voće tražilo, znači do posljednjeg sa grane, bukvalno. Jer kao i ove, ja mislim da će i ove godine biti tako. Jer mrazevi su, što kažem, učinili svoje, kod nekih ljudi bukvalno nema ništa. Znači, ja mislim da će ova godina biti baš sa velikom potražnjom, znači generalno svo voće. Vi insistirate pre svega više na kvalitetu nego na kvantitetu. Naravno, uvijek treba ići na to, jer kvantitet je samo velika muka, a nema tu nekog, da kažem, uspjeha. Bolje manja količina, ali bolje kvaliteta, više se isplati. Kako postižete to? Pa, kako postižemo? Postižemo radom. S velikim radom, znači ovo zahtjeva baš dosta odricanja, dosta rada i postigne se sve. I na kraju kada se sabere i oduzme, efekti kakvi su? Pa da kažem, ja sam zadovoljan, ne mogu da se žalim, znači koliko mi uložimo i ovo sve, opet vrati nam se lepo i zadovoljan sam. O čemu se vodi računa pre svega kada je u pitanju zaštita voća? Pa, da kažem, zaštita, mislite na hemijsku zaštitu, da.
Pa ovako, vidite, vodi se računa, znači, prvenstveno, znači, da, voće ne napadaju bolesti i ovo sve. Drugo, vodimo računa, znači, i o karencama i gledamo da to bude što manje prskanja, znači, u principu. Naravno, voće pred berbu se ne prska, ne tretira ničem, znači, to je, mislim, hladnjačari uzorkuju, se zove. Znači, bi bilo šta da je tretirano, da nije prošla karenca i to ne bi moglo da ide za izvoz, ne bi moglo uopšte, mislim, da bude otkupljeno, naravno, znači, to je... Koja je voćka po tom pitanju najzahtevnija? Pa mislim da je kruška najzahtevnija. Njena prskanja su veoma skupa i ima ih mnogo. Ima ih mnogo, dosta je zahtevno, nekada prskanja idu i na dva dana, znači to je bukvalno neizdrživo. Da. I pomenuo si da, eto, nema pčela, sad je i hladno vreme, one i nalete, ali opet i o njima mora da se povede računa. Pa mora da se povede računa, znači generalno treba pribjegavati prskanju u večernjim satima, što mi u zadnje vreme radimo. Ja sam uvideo to, nadam se da i drugi vide, znači generalno pčela nema, znači generalno ih nema, sve manje i pčelara i ljudi koji drže pčele, znači pčele su naši pomagači, ako i mi malo ne odužimo se našim, kako se zove, radom, znači doćemo u veliki problem. Na teritoriji Malog Požarevca, koliko su ljudi posvećeni poljoprivrednoj proizvodnji, voćarstvu ili drugim granama? Pa da kažem, u Malom Požarevcu ljudi su maksimalno posvećeni, jer Mali Požarevac je, da kažem, voćarski kraj. Znači, evo, nema bukvalno, ne znam da li ima par kuća u Požarevcu koja se ne bavi voćarstvom. Većinom, da li je to mešovito u kombinaciji sa poslom ili čisto voćarstvo, znači, uglavnom, znači, voćarski je kraj, tu nema šta. Je li to njima uglavnom osnovna delatnost, isključiva ili... Pa, dosta ljudi ima koji imaju to osnovna delatnost. Dosta ljudi. Od uvek, od davnina, znači, samo voćarstvo. I na čije trpeze stiže voće iz ovog kraja? Pa, da kažem, dosta se proda i na Kvantaškoj pijaci u Beogradu, a dajemo i hladnjačarima, znači... Voće ide za izvoz. E sad, verovatno Rusija, Poljska, sad ne znam da li Poljska, ali... Ima li nekih oblika udruživanja? Pa ja sam član udruženja u Vlaškoj, znači Vredni Šumadinci. I kod nas u Požarevcu nema trenutno ništa, što mislim da je greška, trebalo bi nešto da se, da se pokrene i kod nas. Međutim, trenutno ništa. A šta eventualno to članstvo u udruženju Vredni Šumadinci može da donese kao benefit? Pa može, se zove, mi pravimo neke planove, se zove, za dalje, pošto je to, da kažem, relativno mlado udruženje, ali pravimo planove za dalje delovanje, znači tipa neke prezentacije, sajmovi, da kažem, neka vrsta reklame, bilo šta da pomogne u plasmanu voće. Koliko je to što se Mali Požarevac nalazi na teritoriji grada Beograda prednost? Pa velika je prednost. Velika je prednost jer sve nam je tu. Mi smo bukvalno trenutno na periferiji grada. Bukvalno grad se širi. Znači, blizu smo, brže stižemo da plasiramo voće. Ja često, recimo, odmah posle berbe voće za nepun sat na pijaci, znači, bukvalno svežije ne može da bude, znači, ipak je to jedna velika prednost. A kada je u pitanju podrška poljoprivrednim proizvodjačima? Pa, naravno, ima tu podrške, kako se zove, grad subvencioniše, bukvalno vidim da danas baš dosta toga. E sad,
svako konkuriše koristi ono što traži subvenciju za ono što mu treba. A jeste li vi konkurisali za nešto i u kom procentu je otprilike taj povraćaj? Pa povraćaj je na 80% od grada. Kako se zove, konkurisali smo, da, malo pre sam rekao, za frezu, takozvanu pipalicu koja obrađuje površine oko voćki. I i zato mizer, pošto već naš dotrajao, to smo ove godine podnijeli, pa sljedeće godine, zdravlja Bože, opet ćemo nešto, ako Bog da. Je li perspektiva svetla? Pa, ima nade. Ima nade, znači ne bih odustajao, znači. Mislim da je hrana budućnost, mislim zdrava hrana i generalno hrana, znači mi smo, da kažem, poljoprivredna zemlja, znači mislim da će to uvijek imati prođu, znači uvijek će se tražiti, ne znam šta bi drugo rekao po pitanju toga. Malo ko u Srbiji nije čuo za mali Požarevac jer autoputem iz Beograda ka Nišu od istoimenog isključenja sa naplatnom rampom vodi važan putni koridor ka centralnoj Šumadiji. Pod Kosmajem nalazi se selo sa nešto više od 1000 stanovnika čiji broj varira od sezone do sezone jer ga okružuje veliki broj vikendica koje vlasnici, uglavnom Beograđani, nastanjuju vikendom i preko leta, a mnogi od njih odlučuju da tu ostanu i trajno. Teritorijalno pripada gradskoj opštini Sopot. U selu radi osmogodišnja škola kao izdvojeno odjeljenje osnovne škole Milorad Mića Marković sa sedištem u susednoj Maloj Ivanči. U centru Malog Požarevca nalazi se i seoska Bogomolja, crkva Svetog proroka Ilije koja pripada arhijepiskopiji Beogradsko-Karlovačkoj Srpske pravoslavne crkve. Miloše, došli smo do dela emisije u kome bismo želeli da upoznamo i članove domaćinstva Gajić. Koga sve ovdje imamo? Pa, u našem domaćinstvu žive tri generacije. Znači, moj otac i majka, Radovan i Dragana, moj brat sa porodicom, odnosno žena Gabriela, sin Mateja, ćerka Anastasija i sada mali Andrija. Ja imam ženu Milijanu, sina Mihajla i Lazar. Lazar i Mihajlo, nasljednici? U nasljednici, znači, vole sve što i tata, kako se zove, bave se malo i muzikom. Da li je to baš malo? Pa nije malo, eto, stariji sin je i u muzičkoj školi i svira i narodnu muziku, to voli, osvoji prvu harmoniku Srbije u svojoj kategoriji. Mlađi tek počinje, tako da... Sa klavijaturama, je li tako? Tako je, da. Supruga je zaposlena, nezaposlena? Pa, zaposlena je, da. Radi tu kod nas u prodavnici, jedna, za šajtera. Ali eto, neki planovi se vezuju i za njeno buduće angažovanje? Pa, planovi, zdravlja Bože, ako se sve to ostvari, planiramo neki posao, znači, da krenemo sa kozarstvom, tako da, to su neki planovi za našu blisku budućnost koju bi trebalo da ostvarimo. Kozje mlijeko, prerađevine? Tako je, da, mlijeko, sir. Uslove za to, pretpostavljam, imate? Imamo sve, sad samo je bitno da to uskladimo koji sve ostalo, znači da trenutno sa našim i poslom u firmama i kod kuće. I da unapredite malo stočni fond u ovom kraju? Naravno. Kakav je problem u stvari sa tim? Pa, trenutno u našem kraju stočni fond bukvalno i da ne postoji, znači nema u našem selu možda dve, tri kuće da imaju krave, znači to je to. Možda još eto to tako i što se tiče koza i kozijeg sira, tako da deficit je. I moglo bi time da se nadomesti? Naravno. Kako se zapravo živi u Malom Požarevcu? Pa da kažem, živi se lepo, znači Mali Požarevac
ima sve, znači, bukvalno, bezmalo ništa mu ne nedostaje, znači, po ničemu se ne razlikujemo od grada, osim po ovoj slobodi koju imamo ovdje, kako se zove, ovoj lepoti, da kažem. A, ovaj, znači, infrastruktura je super, znači, putevi su urađeni, znači, asfaltni, bukvalno iza njive, znači, povezani smo sa gradom, sa Sopotom, sa Mladenovcom, znači, bez problema, znači, čovjek nema potrebe, znači, da odavde za neke sitnice, šta ja znam, ide negde drugde, znači, apsolutno, kod nas je ovde, za mene, barem super, računam i za mnoge druge. Gradski je vodovod? Vodovod gradski, da, imamo, uskoro najavljuju kanalizaciju, tako da, eto, znači... Tako da bi moglo postati jedan od retkih sela tako sa rešenim tako tim tako pitanjem. Je, da. Ima dosta mladih ovde, dece? Ima dosta mladih, imamo školu osnovno, 8-godišnju, hvala Bogu, puno je đaka. Dosta ljudi ovde ima i vikendice, neki su tu i preko cele godine, neki budu samo leti i vikendom. Uglavnom, znači, Mali Požarevac je, da kažem, dosta posećeno mesto. Ovde troši slobodno vreme. U čemu se najviše uživa u Malom Požarevcu? Pa šta znam, ja mislim da generalno mi ovde pa i malo slobodno vremena imamo, ali to slobodno vreme gledamo da iskoristimo što kvalitetnije. Ja recimo volim lov i slobodno vreme provodim u lovu, kad mogu, kad to dozvoljava vreme. Tereni su povoljni? Tereni su povoljni za što se toga tiče baš ono. Znači, imamo svu vrstu divljači, sad trenutno divi svinja najviše, tako da... I to su lepi skupovi, lepa druženja. Kako ne, da, naravno, ko ume to da voli, da ceni to, da. Da li ipak postoji nešto što bi moglo da se doda, da bi se život učinio nešto komfortnijim? Pa, trenutno kod nas nema ni folklor, ni sport što se dece tiče, imamo to, taj školski teren, kako se zove, gde se deca veće okupljaju, u slobodno vreme, gde se malo bave sportom, igraju. I teren fudbalskog kluba, koji trenutno, da kažem, sređuju, nije za upotrebu, ali tu bi trebalo nešto poraditi po tom pitanju. Naravno da malo slobodnog vremena ostaje, jer ti si zapravo zaposlen u gradskom saobraćajnom preduzeću Beograd i baviš se i poljoprivredom. Kako miriš te dve stvari? Pa teško, ali uspeo se. Znači, pre posla odlazak u njivu, posle posla odlazak u njivu, znači kombinujemo, ali uspe se na kraju. Uspe se na kraju. Hoće li jedna od te dve stvari možda prevagnuti u jednom trenutku? Pa ja mislim da hoće. A čemu ti naginješ? Pa recimo, poljoprivreda je za mene, eto, lepše, a sad vidjet ću šta donosi budućnost. Ne volim grad, rođen sam na selu, odrastao na selu, mislim da nema ništa lepše od sela. Ovaj mir koji imamo trenutno ovde, znači mir, sloboda, priroda, znači, gomila prednosti, znači, ne može se porediti ova priroda i bilo koji parkić u gradu, znači, jednostavno, i da čovjek odmori, i da odmori, što kaže, da se relaksira i psihički, i fizički, znači, to je generalno bolje nego grad. Ovde je sve na dohvat ruke, sve na izvolite, prirodno, zdravo, znači, nema bolje. Vreme je, poštovani gledaoci, da privedemo kraju današnju posetu Malom Požarevcu i porodici Gajić. Ostalo je još da se vama zahvalimo na pažnji i da vam poželimo ugodan ostatak dana uz program Agrotelevizije.